ali najvažnije da bi očistili crijeva moramo da uzimamo vlaknastu hranu. Koja je to vlaknasta hrana? Nisu samo biljke u pitanju. Voće, povrće, integralne žitarice, ne u velikoj meri, i mahunarke. Orašasti plodovi, sve to ima puno vlakana i ta vlakna su ključna i za naš mikrobiom, ona su hrana za dobre bakterije. A nisu dobra hrana za one loše bakterije. Otud ako imamo dominantno prisustvo vlaknaste hrane, kao koju su napomenuo, onda ćemo imati dobar rad creva. Jer vlakna postiču zajedno sa uzimanjem dovoljno tečnosti, postiču peristaltiku creva i ne dovode do optipacije. Najveći problem kod rada creva je optipacija koja je kod ljudi prisutna u velikoj meri. Profesore, vi stalno govorite da treba da koristimo što više vlakana. Ali, gledajte, ja sam rođena u Srbiji. Jel mogu ja sebi da dozvolim nekada neku pljeskavicu, ćevap, karađorđevu, da me nešto malo jače drži u toku dana? A kako ne? Pa to je isto zadovoljstvo. Mi ne treba sada da preteramo to se zove ortoreksija, ako preterujemo u zdravom izboru hrane. Kako da ne? Možemo pojesti pljeskavicu, karađorđevu. Karađorđevu. Zašto da ne? Ali da to ne bude svakodnevna hrana kao što je kod mnogih ljudi. Znači na 7 dana tako, mogu da se počasti. Apsolutno. I pljeskavicom, i burekom, i svim. Pa to ja radim isto. Evo, nas dvoje to radimo, a ovako smo fiti. Aha. Tako da, znači, nije ništa zabranjeno, ali samo da to kaže da bude dominantna ona hrana koja ipak iz prirode, izvorna hrana, znači voće, povrće, orašasti plodovi, bademi. A šta preporučujete tokom leta da je najkorisnije uneti organizam da bi očistilo naša creva? Pa evo, pošto mi leti imamo puno energije od toplote, posebno sad u ovo vreme,